Od Twitter trenda nisi sama na početku godine do nisam prijavila na kraju godine. A između hiljade priča psihičkog i fizičkog maltretiranja i seksualnog zlostavljanja najčešće žena, ali i muškaraca. Neretko bez razumevanja najbližih, osude okoline i institucije koje nisu uvek uradile svoj posao. Pre nekoliko dana sve je pokrenuo jedan tvit. Nina Stojaković kroz niz tvitova opisala je zlostavljanje koje je doživjela njena sestra. Nakon toga uspostavljen je hashtag Nisam prijavila, uz koji su iznošene ispovesti o zlostavljanju. Više od 18.000 objava za dva dana napisano je uz korišćenje ove oznake. Ovo je samo početak koji je pokrenuo lavinu tvitova. A neki od razloga zbog kojih nasilje nisu prijavile ili prijavili, izdvojili smo ih ovde. Mislila sam da sam ja kriva, rekli su mi da sam ja izazvala. Bilo je u pitanju samo psihičko zlostavljanje. Plašila sam se da će mi uzeti decu. Pripadam LGBT grupi. Bila sam previše mala. Nije me silovao, već samo pokušao. Znala sam da policija i tužilaštvo ne rade svoj posao i bilo me sramota. Ovo su samo neki od razloga koji su prethodnih dana napisani na društvenim mrežama. Da se podsjetimo i kako je ova godina počela. Glumica Milena Radulović objavila je da je bila žrtva seksualnog zlostavljanja u školi glume Miroslava Aleksića, a na društvenim mrežama je pokrenut hashtag Nisi sama. I tada su žene delile svoje iskustva, pružale podršku jedne drugima, a stigla je podrška i od brojnih poznatih ličnosti. Neki od njih vidimo i ovde na fotografijama i namerno smo za ovu priliku izdvojili one gde su ih muškarci podržali. Sada ćemo vam prikazati neke od brojeva telefona na koje možete da prijavite nasilje. 2645328, ženski centar, SOS telefon protiv nasilja nad ženama i decom. SOS telefon za žene i decu žrtve nasilja 3626006. Prijava nasilja u porodici 0800106100, autonomni ženski centar, SOS telefon koji pruža podršku ženama žrtvama nasilja 0800-100-007. Mnogo je takvih brojeva, bitan je onaj prvi korak. Samo ove godine u Srbiji je ubijeno 19 žena u porodičnom nasilju, prošle godine čak 26. O svemu ovome večeras razgovaramo sa našim gošćama. U studiju su Vanja Macanović, ona je pravnica Autonomnog ženskog centra, sa nama je i novinarka RTS-a i članica grupe Novinarke protiv nasilja, Ana Manojlović, a iz Londona se uživo uključuje istraživačka novinarka Anđela Milivojević. Dobro veče. Dobro veče. Dobrodošli u Euronews veče. Nisam prijavila je hashtag koji je pokrenut. Jedna čitava tema se otvorila pred kraj ove godine. Vidjeli smo neke od razloga, ali šta možete da kažete pošto ste slušate brojne takve priče, zbog čega žene ne prijavljaju nasilje? Pa upravo ovo što jeste napisano, to su raznorazni razlozi i ljudi prosto ne razumeju da kada vi živite sa nekim, naročito kada je u pitanju ovaj partnerski odnos ili porodični odnos, znači nije lako prijaviti nekog s kojim ste tu svaki dan, u tu vezu ste uložili određeno vreme, određenu energiju i znači doneti tu vrstu odluke da nekog prijavite uopšte nije lako. Sa druge strane, mi u Autonomnom ženskom centru stalno govorimo kada država poziva da se nasilje prijavi, mi kažemo da prijavite, ali ga prijavite bezbedno. I mi često sa ženama razgovaramo, naročito sa onima koji se nalaze u visokom riziku, a to je da one odlože prijavu dok se ne obezbede da tu vrstu bezbednosti, znači da kada budu prijavile, da one nakon toga budu na bezbednom. Jer kada prijavljuju, a i dalje žive u istom domaćinstvu sa onim koji učinio nasilje, one mogu biti teže povređene i ubijene. I to je ono što se stalno zaboravlja i, nažalost, predstavnici institucija takođe zaboravljaju upravo na tu činjenicu da je najopasniji moment na ženu moment kada ona prijavljuje nasilje. Ana, objavljen je tvoj tekst na sajtu RTS-a pod naslovom Zašto nisam prijavila i može li ovaj talas da nas osvesti? Može li? Pa ja se nadam da može, ali biće da ne može. Nije ovaj talas dovoljan, ali je super što ga imamo. Zato što je pokazao da su žene konačno spremne i javno da podrže jedno drugu. I zbog toga je ovaj talas zapravo i bitan. Da pokaže da sve one žene koje trpe u sebi, koje znaju šta im se desilo pa potiskuju, nisu same. Da je mnogo onih koji su preživele nešto slično, nešto možda još gore, da su tu oko njih, ali da ih je isto sramota da kažu. Mnogo je važno, jedan od razloga zbog koje žene ne prijavljuju je prvo strah,
zato što se boje da će im se nešto desiti, a drugo, sramota, stid ih je, kako ja da kažem da je on mene udario, da je on mene dodirivao i pipkao. Sigurno sam nekako izazvala to ponašanje, a to kada kažu nisu svesne da je učitano sa strane, da drugi zaista optužuju žene da su krive, što su trpile, što nisu rekla i što su dozvolile da im se tako nešto desi. A to onda vaspitanje, kada žena koja bude zlostavljana ili dovoljno i neki neprimereni komentar ili jedan dodir koji ona nije želela, kada kaže možda sam ja to izazvala, kako se ta rečenica rodi u njoj? Pa ne rodi se u njoj, ona se učita u njoj od kako je mala. Nemoj da se oblačiš tako i da izlaziš uveče u grad, neko će te napastovati. I kada tebi neko to govori od trena kada si ušao u pubertet, ti već imaš svest o tome ako nosiš kratku suknju, da će možda neko da te napadne. Ne zato što je on loš, nego zato što si ti obukla kratku suknju. I ako te neko napadne, onda ti imaš u glavi, a lepo su mi govorili da nosim pantalone. Ili da se ne oblačim tako provokativno. I između ostalog, to je iskustvo koje imamo svakog dana i koje doživljavamo i od drugih žena kada kažu, pa dobro, ona malo preteruje ili nije to baš tako bilo ili ona je, da iskoristim taj izraz, flertuša, da ga nije izazivala, ne bi on se tako ponašao. Tako da to je iskustvo koje imamo svakog dana, a između ostalog, tako smo i vaspitani i tako nam se govori, što je najgore u najboljoj nameri, ali vrlo pogrešno. Imamo na Skype vezi i koleginicu, istraživačku novinarku koja radi u Londonu i živi i radi u Londonu, Anđela Milivojević. Ona je koristila program koji je prikupio sve tweetove u kojima je korišćen hashtag nisam prijavila i za dva dana više od 18.000 objava. Anđela, šta nam pokazuju podaci koje ste prikupili? Zdravo, Nemanja. Dakle, ovi podaci meni se čini pokazuju dve stvari, dubinu i raširenost ovog problema u Srbiji i to pokazuju samo na nivou jedne društvene mreže kao što je Twitter. Ono što je meni zanimljivo u ovim podacima jeste činjenica da su žene u Srbiji iskoristile jedan hashtag da iskoriste mesto da pokažu sve svoje negativne iskustva. Međutim, ti si pomenuo 18.000, malo pre sam proverila bazu, ona sada čini preko 22.000 tvitova. Dakle, to su ne samo tvitovi žena koje su žrtve i koje su doživele razne vrste negativnih iskustava, već su to, kao što su vaše gošće pomenule, i žene koje podržavaju te iste žene koje su prošle kroz sav taj negativne iskustva, ali tu su i ljudi koji ukazuju na probleme koji postoje u institucijama, načinu na koji tužilaštvo reaguje, načinu na koji država reaguje. I čini mi se da je to nekako ujedinilo veliku Twitter zajednicu i pokazalo zašto zapravo nisu žene bile te koje žele pre svega da se obrate instituciji, nego su to iskoristili način da kažu nešto na Twitteru. Da, Anđela, među onima koji su podelili svoje iskustva ima i muškaraca. Imate li podatke o koliko takvih tweetova, odnosno slučajeva, pričamo? Da, tako je. Dakle, pored haštaga nisam prijavila, pojavio se i haštag nisam prijavio, koji su zapravo koristili muškarci da izraze svoje iskustva i neki od njih su zaista strašni. Tu, na primjer, imamo jedan post koji kaže nisam prijavio zato što sam bio dete, nisam znao šta znači pedofil i zato što je taj čovjek bio porodični prijatelj. A tu takođe postoji svedočanstva LGBT osoba koje govore o tome da nisu prijavile nasilje zbog toga što nisu outovane, zbog toga što njihovi roditelji ili prijatelji ne znaju njihovu seksualnu orijentaciju i zbog toga što ih je strah da ukoliko to saznaju neće doživeti podršku koju žele i koja im je potrebna. Sad treba nam malo i konteksta. Koliko je ovo sada, kada kažemo više od 20.000 tvitova sa ovim haštagom podeljeno, koliko je to veliko za domaću Twitter zajednicu? Možete li to da nam uporedite sa nekim drugim trendovima na Twitteru? Meni se čini da je ovaj haštag jako važan i zanimljiv. Pre svega zbog činjenice da je on nastao usred vikenda. Kada razmišljamo malo o tome da većina ljudi zapravo nije tokom vikenda, naročito u sred novogodišnjih praznika, toliko opterećena dnevnim društvenim temama. U subotu prvi tweet je izašao u 4 popodne. Nišlika Dejana Stošić je napisala prvi Twitter, oko 4 je napisala svoje iskustvo. Posle toga je usledio čitav niz tweetova
koji je zapravo pik doživeo u nedelju, kada je izašlo, ja mislim, preko 14.000 tweetova ili retweetova. U kontekstu srpskog Twitter neba i onoga kako zapravo nešto postaje trend, meni se čini da je on, ovaj hashtag, jako važan, pre svega zbog toga što je on napisan na srpskom jeziku, koji zapravo je učinio da se žene poistovete sa ovim hashtagom na mnogo jači način nego što je, verovatno vaši gledalci znaju, hashtag MeToo, odnosno ja takođe, koji je nekako potekao iz Amerike i nije se toliko primio kod nas na ovakav način. U isto vreme, za samo dva dana, preko 20.000 tweetova govori o jako velikom trendu i tu bi naročito želela da nagovestim jednu važnu stvar, a to je da su ovi tweetovi nekako autentični. Kad kažem autentični, to pre svega mislim na one botovske tweetove. Vaši gledalci verovatno znaju kada jedna stranka nešto tweetne, to krene da se širi Twitterom i vi mislite ovo je sad popularno. A zapravo, kada se uradi jedna vrsta mrežne analize, vi vidite da hashtag nastaje iz jednog centra i onda se pomoću tih botova stranačkih istomišljenika širi. Ali ovi tweetovi su potpuno autentični i dolaze iz svih krajeva Twitter neba i uopšte nisu povezani jedni sa drugim. I čini mi se da je to zapravo snaga ovog tweet haštaga koji je ujedinio žene koje zapravo ne znaju jedna za drugu, a potpuno autentično govore svoje priče. Mnogo hvala na izdvojenom vremenu za naše gledaoce. Iz Londona se javila novinarka Anđela Milivojević. Mi nastavljamo razgovor sa Vanjom Macanović i Anom Manojlović u studiju. Voleo bih sada kroz neke od ispovesti sa Twittera da pokušamo da objasnimo kontekst zbog čega nisu prijavile i nisu prijavili. Jedan koji mi je privukao pažnju, nisam prijavila zato što sam bila predstavljena u šoku i tako dalje, i kaže, rekla je majici koja je prevenula očima, rođeni brat me pitao čime sam to izazvala. Koliko su česti ovakvi slučajevi? Pa jesu, nama koje se javljamo na telefone koje žene mogu da zovu, mi često čujemo upravo takve priče i razni su razlozi, o tome stalno pričamo. Taj jedan šok koji žrtve dožive kada ih napadne neko od koga to ne očekuju, znate, to je ipak neko kome ste vi poklonili određeno poverenje. Ono, kogoda je bio, da li je član vaše porodice ili je kolega ili, mislim, neki poznanik ovako, i onda ne očekujete da će to da se desi, naravno da je šok. Ono što ljudi takođe zaboravljaju, to je da postoji tu jedan medicinski moment, tako, u smislu da kad nas neko napadne, znate, naš mozak ide na to da sačuva naš život. Znači, prestaje onaj racionalni deo rada mozga i radi samo onaj deo koji je u funkciji sačuvanja života. Znači, i u tim momentima, znači, žrtve ili beže, ili se brane, ili se zamrznu. I kod žrtava silovanja, naročito mlađih, mi imamo često taj fenomen zamrzavanja. I prosto, znate, to je ono, gledate u raznim ovim serijima o tome kako ljudi posle nekih nesreća imaju amnezije. Ali to jesu te privremene amnezije da bi moglo telo da se oporavi od napada i da bi moglo, znate, tek se posle vraćaju kroz te flashbackove i noćne more, vraćaju se stvari sećanja ono što se desilo. Vi kad bi sa nekom žrtvom silovanja ili nekog drugog nasilja razgovarali odmah o tome šta se desilo, ona ne može da vam ispriča priču na način na koji to zahteva krivično-pravni postupak i koji bi zahtevalo odlaženje u policiju i prijavljivanje. I zato je potrebno, da kažem, radi osvešćivanje toga šta se desilo da bi uopšte mogla da prijavi. Isto je sa žrtvama, znači, partnerskog, porodičnog nasilja, taj šok, znate, u kome vaš mozak vas ono kao štiti da bi sačuvali život, a onda tek, u stvari, osvešćujete to šta vam se desilo i na koji način. Da, ali ima još nešto. Ima onih koji kažu da nisu znali da je to uopšte nasilje i da nisu znali da imaju pravo da prijave. Pa i to je sad pitanje kulture i uopšte porodice u kojima mi odrastamo. Onaj ko je odrasta u porodici gde je nasilje bilo svakodnevno, znate, mislim, mi isto pitamo žene da li vas niko ikada fizički udario i one će kažu ne. Ali onda kad pitate, ali vam ikad udario šamar, one će kažu, a pa da, pa to je svakodnevno. Znate, i onda vi vidite tu različitost u percepcijama da se šamar ne smatra fizičkim nasiljem. Prosto u tom kontekstu sredine u kojoj odrasta to ide po normalno. I to je potpuno strašno zato što to jeste Srbija u kojoj mi živimo. A i da se razumemo, nije nasilje samo silovanje. Mnogo toga ima u toj zoni što ste upravo pomenuli. Ja nisam znao da je to neprikladno. Telo osjeća da je neprikladno, ali to dolazi od nekoga u koga vi imate poverenje. To može da bude teča, to može da bude najbolji prijatelj u porodici i vi kada imate 9, 10, 12 godina, niste sigurni kako treba da odreagujete. Svi toj starijoj osobi veruju čim je ona tu sa vama svaki dan. Kome da kažete, šta da kažete? Naravno da u tom trenutku niste sigurni da je to neprikladno. Vi znate da nešto nije u redu, ali i sramota je. Kako reći
mami, tati ili bilo kome da se tako nešto desilo, vi odmah izazivate svađu u kući, neprijatnosti, možda vam neće verovati i to nije lako reći. Zato... Kada dođe onaj drugi korak, kada se već neko ohrabri da progovori, dešava se često da mu ili joj ne veruju, kao što smo vidjeli u nekim ispovestima. Zbog čega se ne veruje žrtvama i zbog čega je to zanimljivo, žena drugoj ženi ne veruje? Ne veruje se žrtvama zato što je užasno teško poverovati da je toliko žena oko nas koji su pretrpile nešto slično. I mi onda moramo da prihvatimo jednu realnost u kojoj se najmanje dve vaše drugarice su se našle u takvoj situaciji i vi ste to možda mogli da naslutite, a niste. Jeste li vi saučesnik? Jeste li neupućeni? Jer one nemaju poverenje u vas da vam to kažu. Onda je bolje možda i lakše pomisliti da preteruje, da to nije bilo baš tako, jer je mnogo udobnije okruženje u kom mi živimo. A žena ženi ne veruje zato što je isto tako lakše. Jer ja zaista treba da živim u svetu u kojem na svakom ćošku neko može na neki način da zloupotrebi mene ili moje dete, ili je lakše da mislim ipak je ona to nekako izazvala, ne bi to se meni, to se mojoj drugarici i mojoj ćerki ne može desiti. Eto, to su razlozi zbog kojih ne veruju. Nije to ona zloba ženska, ona je izazvala, ne, videli smo da žene mogu da budu i tekako saborne kada shvate i kada se približe jedno drugo i kada se neko otvori. To je više, udobnije mi je u ovom svetu i ne treba optuživati ni te žene, zato što ni njih niko nije drugo. Vidimo sada kroz ove internet kampanje, korišćenjem ovih hashtagova, veliku podršku koju pružaju zaista i žene ženama, ali i muškarci koji pružaju ženama. Da li sada imamo zaista jednu šumu ispovesti i da li sada postoji bojazan da u toj šumi ispovesti ne možemo da vidimo realne male ljudske priče i probleme? Dakle, da li se to sada ova kampanja odrazila recimo na broj poziva žena koje traže pomoć od vas? Ili su one samo bez svog pravog imena i bez prave fotografije na društvenoj mreži to podelile sa drugima, izbacile iz sebe i na tome ostalo? Pa, ovo što se dešava na društvenoj mreži, to je odlično. To je podrška koja se inače radi u okviru ženskih organizacija, u okviru grupa samopomoći. Znate, organizuju se žene koje su prošle kroz iskustvo nasilja i onda se one jedna drugoj podrška, pričaju svoje iskustva, dele svoje iskustva i na taj način pomažu da prođu kroz ove teške momente. Jer, znate, prijava nasilja je samo početak. Vi kad uđete u određeni postupak zaštite od nasilja, to traje određeno vreme, čak više godina zna da traje. I tu imate razne druge probleme koji su vezani za poveravanje dece i za razvod braka i druge postupke koji mogu da uslede gde vam treba pomoć i podrška, a nekada to upravo budu druge žene koje su kroz to prošle ili su na neki drugi način rešile i tako one jedna drugoj tu budu uz njih. Tako da ovo je odlično što su podelili. Šta je kod žrtve? Žrtve, svaka žrtva ponaosob misli da se samo to njoj desilo i da to nije iskustvo druge. I onda i kad zovu telefone ženskih organizacija, znači, mi pokušavamo da im objasnimo da je prvo to ponašanje njihovog partnera ili člana porodice nešto što pripada fenomenu, što se bukvalno, znate, vama nasilnici kao da su išli u istu školu. Šta rade? I mi to prepoznajemo. One to ne prepoznaju, jer se sa time nisu susretale ranije u svom životu. I krivično je kažnjivo. I ne znaju da može da odgovara pred zakonom njihov partner ukoliko ga prijave i ukoliko se dokaže da to radi. Da, ali suština, znate kako, nije ni ono to, znate, samo, kako da kažem, prijaviti da neko krivično odgovara. Ono što je naš zadatak je da nasilje zaustavi. Znate, da li će on biti zaustavljeno tako što će se pokrenuti krivični postupak ili će... Da li se nasilje zaustavlja prijavljivanjem? To je ključno pitanje. Dakle, da li žrtve u Srbiji mogu da budu sigurne da će biti zaštićene onog trenutka kada pozovu policiju? E pa sad, to je pokazao ovaj slučaj, izjava prva koja je bila na Twitteru, da vama zaštita u Srbiji zavisi od toga kod kog profesionalca ćete da dođete da prijavite nasilje. To je ono što ne sme da se dešava, o tome i pričamo. Kad kažete profesionalca, zar nije uvek policija? Nije uvek policija. Znači, nasilje može da se prijavi i policiji, nasilje može da se prijavi direktno tužilaštvu, nasilje može da se prijavi Centru za socijalni rad, ali i medicinskim radnicima. Znači, i svi u tom lancu institucije koje pružaju pomoć i podršku žrtvama su dužni da onda obaveste ostale institucije o tome da postoji prijava. Ali upravo od toga kakav prijem ćete naći kod onog profesionalca kod koga ste došli, zavisi toga da li će žrtva izgurati taj postupak do kraja ili će da se okrene pokunjena i da više nikada ne padne na pamet. Ali mi sad ovim ne ohrabrujemo žrtve, ne ohrabrujemo, ali ih edukujemo o tome da znaju šta su njihova prava.
i šta treba da očekuje od institucije. Znači, zato postoje ženske organizacije, zato postoje službe besplatne pravne pomoći i uopšte nevladine i druge koje pružaju besplatnu pravnu pomoć. Da bi se sve one koji žele da prijave informisali o tome šta su njihova prava. Znači, da ne očekuju profesionalca kad uđe u instituciju da će taj profesionalac imati empatiju i da će imati razumevanje za njenu bol i patnju. Neće. To dobijaju ženskim organizacijama. Znači, ono što oni treba da znaju kad idu u instituciju da prijave, ako je to u pitanju policija, znači to je da one daju svoju izjavu i da dobiju kopiju svoje izjave. I to je najbitnija stvar. Šta će dalje da bude u tom postupku? Ok, pratit će se, obavestit će se tužilaštvo, centar socijalni rad, ući će dalje u procedure. Morat će još da ponavljaju svoj iskaz. Ali je bitno ovaj prvi korak. Znači da, one... da li je ona bezbedna kad izađe iz policije sa tom izjavom u rukama? I to ukoliko bude priveden uopšte zlostavljač? To zavisi od okolnosti svakog slučaja. Razumete? Ovde pričamo sada o ovom prijavljivanju nasilja, ne u momentu kada se nasilje dešava. Govorimo o prijavljivanju, znači, posle određenog vremena, naknadno, kao što se desilo sad ovoj devojci, čije priče se sve izvrtalo. Ali najčešće će neko biti priveden ako se dešava aktuelno nasilje i ako to bude težeg oblika nasilja, u smislu da je došlo do ozbiljnog povređivanja, teških telesnih povreda. U ostalim slučajima neće nasilnik biti priveden i zato mi i pričamo o toj pitanje bezbednosti. Zato se i podržavamo žrtve da se jave ženskim organizacijama, da se prođe kroz listu rizika, da se napravi bezbednostni plan, da ona zna kako da se to uradi, da bude zaštićena. Kako da postupa u tačno, konkretno, koje je rješenje prijavljeno. Kakve su priče žena? Ana, ti si uradila nekoliko dokumentarnih emisija, priloga, seminara u vezi sa ovom temom. Razgovarala si i sa nasilnicima, ali i sa žrtvama. I kakve su najčešće njihove priče? Dakle, da li su te institucije rade posao onako kako treba i da li su većinski zaštićene ili se zapravo otvaraju novi problemi? Sve ovo što ste videli na Twitteru da su žene napisale, to je sve ono što mi slušamo godinama unazad od žrtava. I sve je to tačno. I pre nego što ću odgovoriti na pitanje, samo bih rekla da je težina ovog talasa nije toliko na sve te žene pojedinačno i na njihove slučajeve, nego na osvešćivanje javnosti, na slanje poruke svima nama da to što se mi pravimo da nešto ne postoji, ne znači da to ne postoji. Postoji, tu je i pitanje hoćemo li da zatvorimo oči ili ćemo da ga prihvatimo. Kako ćemo da vaspitavamo našu decu? Ne može taj problem da se reši preko noći, a mi radimo i na dobrom smo putu i zakonski i institucionalno da se to rešava. Ali to je problem vaspitanja, društva, načina koji ćemo se odnositi prema mladima da shvate da je šamar nasilje, da šamar nije da te niko nije povredio. Da vaspitavamo i devojčice kada treba da kažu ne, šta ne sme, da nije sramota reći devojčici od 3 godine gde ko ne sme da je dodiruje i da niko ne sme da je dodiruje i dečake učiti šta je prihvatljivo ponašanje, a šta nije. Videli smo koliko je bilo na Twitteru tih izjava, ali znate šta se radi u osnovnim školama, štipkaju devojčice, pa to je normalno, to je pubertet. Nije normalno. Nije normalno reći devojčici koja dođe iz škole i poželi se da je to bilo, pa to su i nama radili. Ne. I mislim da je taj talas zbog toga toliko važan jer je pokazao koliko ima tih žena, da ne treba da ćute, da su spremne da pričaju i da će možda pritisnuti institucije da malo bolje rade svoj posao. Da ne bude sreća koji će policajac doći kada ga pozovete ili koji će socijalni radnik biti taj dan na smeni kada ste konačno odlučili da se ispovedite, nego da će biti pravilno. A šta je bilo pravo pitanje? Uglavnom sam dobio odgovor na to pitanje. Sljedeći važni činilac u celom ovom lancu su i mediji. Kako izveštavaju, kako se priča ovome u novinama koje jure tiraž i kako se piše o ovome i govori u medijima koji su zaista odgovorni. Da li je sada tu uvek kada imamo neodgovorno izveštavanje, da li uvek ono potiče iz te borbe za tiražom ili zapravo ima i neznanje? I da li novinari treba da budu posebno edukovani da bi izveštavali ovakvim slučajima? Imam dobru i lošu vest. Ne izveštava se dobro. Mnogo seminara sam održala na kojima sam podučavala novinare kako se izveštava ovim temama i da trebaju da budu senzibilisani za ove teme. Da ne može ista osoba da radi ekonomiju, politiku, a onda da razgovara sa žrtvom silovanja, na primjer. Da postoje načini i da neko mora da shvati kako funkcioniše ceo krug nasilja da bi mogao da izveštava o njemu. I, znači, loša vest je ta koju već svi znamo, a to je da uglavnom nije dobro i uglavnom se ide na senzacionalizam. Dobra vest je da novinari koji se bave time ne rade to u najvećem broju slučajeva namerno, bar po ovim obukama koje sam ja držala.
neznanje, nisam znala, niko mi nije rekao, nemam i vremena za to. A koje su ključne greške? Šta je to što ne sme da dospe do javnosti, a dospeva? Pa mnogo je toga. Centar se bavi time, oni rade press clipping, ona će vam bolje objasniti sve što se dešava, ali od otkrivanja identiteta žrtve, od toga da će da joj stave inicijale, a onda kažu tačno u kom selu se nalazi i čime se bavi nasilnik, od toga da deci stave inicijale, a ženi otkriju identitet, od toga da joj ne veruju, da joj postavljaju pogrešna pitanja. Preko pogrešnih slika koje non-stop gledate po svim portalima i svim medijima u kojima vidite krvave žene, pesnice, lisice, koje u potpunosti obeshrabruju sve druge žrtve u tom trenutku da prijave nešto, do onih najbrutalnijih, a to je kada novinari prekopavaju pa njenom Facebooku pa kažu aha, evo, ona je nosila bretele, nosila je miniće, da li ga je varala ili nije. I onda se potpuno izgubi fokus od nasilnika koji je nju silovao ili još gore ubio na to šta je ona radila, a mogla je to da izazove. I onda mi relativizujemo sam čin praveći od nje ženu koja nije bila primerena majka, a u najvećem broju slučaja to naravno da nije tačno, ili ga je varala pa je zaslužila, do onih naslova to je bila velika ljubav, on je nju mnogo voleo pa nije mogao da izdrži što ga je prevarila, pa je ubio nju, pa je ubio sebe i mi tu onda dobijemo neku romantiziranu priču o ko zna čemu, ne znamo da iza svega toga stoji ozbiljno nasilje, dugogodišnje koje je on prema njoj ispoljavao, ona trpela i ćutila, jer niko ne ubije nekog preko noći i kaže to je tako, pukao mu film pa je uradio. Ne, iza toga uvek leže godine raznoraznih psihičkih i fizičkih tortura dok dođe do ubistva. O čemu ovih dana čitamo na Twitteru. Moram sada da vas pitam jedno pomalo lično pitanje. U ovim tweetovima sam pronašao i svoje poznanice, prijateljice, neke nisam video nekoliko godina, neke su mi drage osobe, koje su sada progovorile o većem ili manjem nasilju. Šta da uradim? Šta da urade i svi oni koji čitaju ove tvitove? Da li treba da pozovemo te osobe? Da li treba da im, kakvu podršku treba da im pružimo ili ne treba da uradimo ništa? Šta je vaš savjet? Pa da verujete prosto tom iskustvu. Znate, šta god da su one donele kao odluku u tom momentu, da li će da prijave ili neće da prijave i što su donele odluku da podele sada to svoje iskustvo, prosto da pokažu da je to, kako da kažem, nažalost u životima žena češće se dešava nego u životima muškaraca, ali ne sporimo da postoji toga, ali samo da verujete. Jer mi to stalno pričamo i sve ženske organizacije polaze od toga da se žrtvi veruje. I onda ulazite i gledate kako da pomognete u odnosu na okolnosti svakog konkretnog slučaja. I to pričamo i sa institucijama. Znači, ne mogu institucije da rade svoj posao ako krenu odmah iz stava da ne veruju žrtvi. I, nažalost, mi smo svi kao ljudi podložni određenim predrasudama, određenim ličnim uverenjima. Znate, neka žrtva će nam se svidi, neka neće da nam se svidi. Ali to se mora da se ostavi po strani kada se radi ovaj posao. Vi kada ste, znate, kada odete kući, vi možete da imate svoje mišljenje, ali na svom radnom mestu morate da radite po zakonu i onako kako piše šta god mislili. Znate, jel, ono što se isto dešava i što i sa profesionalcima nekada pričamo, nekada deluje da siguran slučaj, znate, ono gde misle kao, aha, ovo je sigurno slučaj, ovo je pravo, nasilje, sve, pa se tu dese raznorazne okolnosti i na kraju taj slučaj ne dođe do suda. A nekada neki slučajevi koji deluju banalno, iza njih može da se krije jedna ozbiljna pandorina kutija najraznoraznijeg nasilja i da takav slučaj dobije epilog na sudu. Tako da nikad se ne zna ako se ne krene od tog poverenja i onda prikupljaju dokaze i istražuju činjenice o tome šta se tu stvarno desilo i na koji način onda da se žrtva zaštiti. Ako konstatujemo još jednom na kraju da smo godinu počeli sa trendom nisi sama i završavamo godinu sa trendom nisam prijavila. Dakle, u oba slučaja se govori o žrtvama zlostavljanja. Da li smo za ovih godinu dana kroz sve te trendove, kroz sve što su mediji pisali, ohrabrili žrtve? Da li smo danas u tom smislu bolje društvo nego što smo bili pre godinu dana? Ove godine ubijeno 19 žena, prošle godine 26. Svaka žrtva je užasna, ali da li možemo da govorimo o nekim trendovima u kojima se ova stvar ide na bolje? Pa, Autonomni ženski centar prati slučaje ubistava žene i to prati tako što mediji izveštavaju. Znači, vi zvaničnu statistiku o tome ne možete da dobijete od države, zato što kad imate slučaje ono ubistvo i samo ubistvo, što bude u jako velikom broju slučajeva u Srbiji, onda to se ne zavodi kao ubistvo. I onda ne možete dobijeti tu brojku od državnih organa. Tako da, zahvaljujući medijima, bez obzira kako god izveštavali, mi imamo informacije. Mi također, zahvaljujući medijima, imamo informacije o tome da li su, kako da kažem, okolina da li je znala
da te žrtve trpe nasilje. I ono što mi kada pratimo ove slučaje femicida vidimo u posljednje vreme, to je sve više i više, da je ranije smo imali jednu trećinu žena koja je prijavljivala nasilje. Sad od ubijenih žena prošle godine jedna sedmina je prijavila nasilje. Šest sedmina žena nisu prijavile nasilje, bile su ubijene. A iz medija se moglo zaključiti da je okolina, prijatelji, rodbina, svi su znali da one trpe nasilje. E tu je društvo zakazalo. Znate, dakle, kako da oni nisu imali podršku i da su, nažalost, je, ne samo komšije, sve nas. Okruženje. Da. Dužni su da prijave u svakom slučaju. Da li je ova emisija bila primer odgovornog izveštavanja ili imamo i zamerke? Nemam zamerke. Mislim, volela bih da malo duže traje, da bismo mogli da objasnimo i psihologiju nasilnika i psihologiju žrtve, ali o tome nadam se će biti prostora neki drugi put da pričamo, ali zamerke ne. Poštovani gošći, mnogo vam hvala na izdvojenom vremenu za naše gledalce. Hvala vama. Hvala vama što ste bili sa nama. Ne trpite, prijavite nasilje. Niste same, niste sami. Laku noć.